Pozdrav svima, Rio Grappling Klub Novi Sad, Nikola Majski sa mnom i ja radimo jedan dobar svip iz polugarda. U pitanju je varijanta kad Nikola traži underhook, ja ne mogu da sprečim underhook i pokušam da se snađem, to je da dođem u bolju situaciju na drugačiji način. Ajde da vidimo. Znači Nikola se nalazi u ovom polugardu i Jovica Stanković vodi polugard, zato je stalno isvipan zbog ovog svipa. Znači čemu se radi? Tražim, ja hoću da uđem gore, Nikola me gura, znači traži underhook, ja i on. Dobi underhook, gledaj što radim, u tom momentu bilo što oslonim se, šta god uradim, ili ruku ili nogu, radim jer noga mi dođe ovde na huk. Čim mi dođe huk, zato što sprečavam Nikola da krene dalje, ide ka meni, ne ide. Ubacim nogu i gledaj, noga je na huku i ta noga na huku mi omogućava s ovom hukom lagano da uđem u svip. Imam roku da je završim, u ovom slučaju samo svip. I dođemo u malu poziciju. Još jednu, drugi ugao. Može odavde. Da se vidi kako noga radi zapravo. Znači polugard, tražimo underhook. Tu sam Nikola radi, ja radim, uhvatim ja. Čim uhvatim underhook, tipe svip. Napravim, noga na huk. Podlačim se pod Nikolu, brani se, međutim ova noga ga gura huk. Vrlo lako. I lagano dolazim u poziciju za svip. Odavde mogu da napadnem ruku, ako ispravim, ako ne, dođem u poziciju da ga radim od gore. Tehnika dana, svip protiv Jovice Stankovića iz polugarda. Respekt.